Poštovani gledaoci, gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Da li možete da zamislite da u Srbiji već u srednjoj školi ima svoju firmu? Naime, Organizacija za promociju potencijala Srbije organizuje projekat Preduzetnik u srednjoj školi. Koliko ima mladih preduzetnika, reći će nam Igor Sužnjević. Dobro jutro i dobrodošli. A sa nama je i Teodora Petrović, mlada preduzetnica, drugi razred srednje škole, već ima svoju firmu. Ali Igore, hajde da krenemo od vas, da nam kažete koliko u ovom trenutku je prošlo firmi, odnosno koliko ima firmi u srednjoj školi, a da su kontaktirali vašu organizaciju? Generalno mi funkcionišemo tako što mi kontaktiramo škole, škole pozovu učenike da se prijave i oni formiraju timove koji kasnije postaju te neke učeničke firme. Mi smo prošle godine smo imali imamo nekih 50 prijavljenih, ne škola nego samih timova koje kasnije osnivaju te firme. U finale se plasiraju 20 najboljih firmi, imamo 25 škola iz Beograda i Novog Sada. I kažem, u to samo finale se plasira 20. Da li su to samo škole iz Beograda i Novog Sada ili ima iz, da kažem, čitve Srbije? Da, mi sada gledamo da se proširimo na Niš i Novi Sad, na Niš i Kragujevac i da otprilike bude nekih 70 učeničkih kompanija koje će učestvovati u samom projektu. Ali kako to izgleda? Oni pošalju projekat, učenici se udruže, kako sve to izgleda za one koji prvi put čuju za tako nešto, a idu u srednju školu i možda bi i želeli, ili možda roditelji u ovom trenutku gledaju i žele da posavjetuju decu, što da ne, neka moje dece nešto zaradi. Evo ovako, znači mi imamo četiri faze projekta. U prvoj fazi mi dovedemo nekog uspešnog preduzetnika u srednju školu. Onda im on ispriča da uspeh nije preko noći, nego da je to jedan dugotrajan proces. U drugoj fazi oni na ekonomskom fakultetu uče o biznis planu, o tome kako nekome potencijalnom investitoru predstaviti svoju ideju i uopšte kako taj biznis deo funkcioniše. I onda nakon toga dobijaju mentore i sa tim mentorima praktično pripremaju prezentaciju i jedan mini biznis plan, gde u trećoj fazi je praktično to takmičenje, gde pred nekom komisijom oni predstavljaju te svoje ideje. Najbolji su nagrađeni i u četvrtoj fazi oni to svoje novostečeno znanje i iskustvo prenose svojim vršnjacima u školama. I nama je cilj da njihovi drugari kažu, ok, ako su mogli oni, zašto ne bih mogao? I Teodora Petrović je nagrađena. Jeste, Teodora je bila prvoplasirana. Prvoplasirana. Teodora, kakvu kompaniju si, odnosno firmu ti osnovala? Pa još sa četvoro drugara iz škole mi smo napravili proizvod, to je uređaj koji prikuplja vodu iz klima uređaja. Ovaj to je pametan sistem zato što na vrhu te posude se nalazi senzor i on meri koliko je posuda napunjena i pomoću mobilne aplikacije obaveštava korisnika kada treba da isprazni tu posudu. Zato što je zakonom zabranjeno u našoj zemlji da voda iz klima uređaja kaplje na ulicu i onda stavljaju ljudi flaše, neke druge stvari, posude, ali obično i zaborave na to pa prelije posuda. Međutim, neretko svi mi šetamo gradom i pored neke zgrade, dešava se da to kaplje, a vi ste nama, nažalost, po nama, a vi ste osmislili kako to da se sakupe, je li tako? I kako sad to izgleda u praksi? Pa u praksi imamo tu posudu i stavimo je, povežemo je sad naravno sa crevom iz klima uređaja i napajanje se poveže isto sa klima uređajem, tako da kada je klima upaljena i uređaj je upaljen. Dobro. I korisnik naravno dogovori se ko hoće da ima tu aplikaciju, tako da kada je u blizini, odnosno povezano Bluetooth sa tim uređajem, dobija informacije koliko je posuda napunjena. Želim da vas pitam, da li ima zainteresovanih, kako ide prodaja vašeg proizvoda? Pa, trenutno smo mislili da poklonimo bolnici u Envržanijskoj kosi taj proizvod, zato što unutar bolnice njima
sprovedeno je crevo i kapljim po podu, imaju neku običnu posudu, tako da smo mislili za početak. Upravo sam to htjela pitam, da li je neko zainteresovan, sada je to malo diskutabilno, svakako zvuči odlično, ne bi trebalo da se krši zakon, zaista sjajna ideja, međutim, da li će neko ko izdvoji novac i za klimu i sada kaže, ja kupujem sad i to, stavit ću ja flašu i upravo sad dolazimo do tu nekog, da kažem, možda i već problema, a to je kako ono što je odlična ideja da opet bude i ujedno aktuelno, odnosno atraktivno da se proda. Pa, generalno mi sa njima radimo na tome. Kako tržištu uopšte predstaviti njihov proizvod? Kako napraviti nešto što je jedinstveno? Mi smo do sada imali već interesantne proizvode, pametna rukavica za slepe, možda ste čuli o tome u medijima, ili pametna kutija za lekove. Šta, pametnu kutiju za lekove jesam čula, evo objasnite gledaocima o čemu se radi i za jedan i za drugi primer. Da, konkretno pametna kutija za lekove, ukoliko osoba ne popije lek, šalje staratelju, prijatelju, ko se već odreže članu porodice, poruku da osoba, obično to budu naši stariji sugrađani, nije popila lek i onda jednostavno signalizira da ta osoba može da pozove tu osobu i da kaže popi lek, da se ne zaboravi. A sa druge strane, pametna rukavica za slepe je proizvod koji je, da kažem, multifunkcionalni proizvod koji slepima omogućava da lakše obavljaju svakodnevne aktivnosti. Znači, orijentaciju u prostoru da im bude lakša, detektuje boje, izgovara im boje, datum i sat, intenzitet svetlosti i može da, recimo, ukoliko se osoba izgubi, kliknu na jedan taster, šalje staratelju ili prijatelju njihovu tačnu lokaciju da ne mogu da dođu po njih. Odlična ideja, pretpostavljam da ima još simpatičnih ideja i da našim srednjoškolcima kreativnosti ne manjka. Nikako imaju, zaista su veoma kreativni, do sada imamo nekih 10 proizvoda, neki od njih će se naći na tržištu, neki ne, opet kažem, oni su srednjoškolci, njima je prioritet sada škola, ali svakako ti proizvodi su interesantni na tržištu i oni će ih razvijati tokom sljedećeg perioda, budućeg perioda, da kažem, i oni koji sada ne plasiraju svoj proizvod, ovo im je jedno veliko iskustvo, da kada dođu neke možda studentske dane, mnogo lakše uđu u taj svet preduzetništva i mnogo lakše razviju neke svoje buduće ideje. Teodora, kako se vama čini, vama i drugarima, svet preduzetništva? Da li je teško? Pa jeste, dok se upoznamo sa marketingom, uopšte preduzetništvom, kako bi trebalo da osnujemo firmu, šta treba da uradimo, mislim, to je dosta proračuna i računovodstva i stvarno onako malo je teže, ali kada se uđe u te vode postaje zanimljivo. I ko šta u vašem timu, odnosno u vašoj firmi radi konkretno? Zašto ste vi zaduženi i zašto su kolege zaduženi? Pa imamo programere, ko programira taj program, uopšte ko sastavlja elektroniku. Ovaj drugar i ja smo sastavljali elektroniku i programirali. Svaka čast. Imamo devojčice koje se bave uopšte računovodstvom, mislim kako da zapišu koliko je cena uopšte proizvoda, koliko košta ovaj materijal koji uključujemo u taj proizvod i mislim podeljeni smo baš onako, ali svi znaju delove drugog. Hajde samo da kažemo o kojoj školi je reč i da li su drugari iz tima također i drugari iz odeljenja? Jesu, sem jednog drugara koji je stariji od nas godinu dana. Dobro, koja škola je reč? Isto Politehnika, škola za nove tehnologije. Da li je organizacija škole, odnosno obaveza u srednjoj školi i organizacija oko samog projekta, da li je to problem? Da li su deca preopterećena ili ne? Ili to lako savladaju, oni to vole? Kako izgleda u praksi? Da, naše iskustvo, mislim, generalno lako savladaju i konkretno na njihovom primjeru oni imaju sjajnog profesora koji im je dosta i pomogao i baš se dosta potrudio i u saradnji sa nama da oni što bolje napreduju, da taj proizvod bude što savršeniji. Mnogo puta smo se, na primjer, nalazili na raznim mestima po Beogradu, pa ih je on i dovozio. Znači, sam trud ljudi iz škole veliki, nije u svim školama tako. To je zaista retko i pohvalno. Ovom prilikom i pozdravljamo profesora, s obzirom na to da je zaista sjajno imati takvu interakciju sa profesorima. Da li je i tu draž, da li se i tako i družite i više i upoznajete? Jeste, pošto često smo tako i subotom i nedeljom ostajali i baš onako smo se dosta zbližili.
Pa i mi kao drugari, ja i sa profesorom, što je super. A Teodora, moram da pitam odakle interesovanje za ovako nešto? Pa, Igor i ovaj dečko koji je bio s njim su došli u našu školu i ispričali su o preduzetništvu, o takmičenju uopšte i onda smo došli na ideju što da ne da se prijavimo. Dobro, i sad kako izgleda to konkretno u vašoj porodici? Vi kažete mami, tati, imam ja svoju firmu, ne zavisim od vas. Dobro, možda ne zarađujem sad, ali zarađivat ću, je li tako? Da. Kako pa, je osjećaj? Njima je super. Njima je sjajno. Oni su, sigurno su vrlo ponosni na vas. Pa jesu, zato što im je drago, jer onda u budućnosti ćemo se lakše snalaziti sa preduzetništvom i osnovat ćemo svoju neku firmu i to je baš fantastično za budućnost. Samo moramo da ponovimo kako se zove sada firma. Firma, pa trenutno smo kao Poliboti, to je tim, tako smo nazvali. Što znači Polibot? Pa Poli je kao od Politehnika, a Bot je od robota. Tako smo. Evo, Teodorina firma u ovom trenutku ne zarađuje, međutim, da li ima firmi srednjoškolskih koji itekako zarađuju? Pa, što se tiče našeg projekta i firme koje su tu učestvovali, moram da kažem da očekujem da će uskoro, ajde da kažem, pre svega ovo pamet rukavice za slepe, biti neka prva firma koja će ostvariti neki veći uspeh i izaći na tržište sa gotovim proizvodom. Što se tiče ostalih firmi, one su i dalje u tom nekom projektovanju svog proizvoda, detaljnije, prototipisanju, i za njih očekujem krajem ove ili početkom naredne godine. Vi pomažete srednjoškolcima da osnuju svoje firme, kako da profunkcioniše njihov projekat zapravo. Međutim, ko pomaže vama? Pa mi smo konkretno u saradnji sa privatnim kompanijama i sa ekonomskim fakultetom. Sa ekonomskim fakultetom u Beogradu smo od početka, znači 3 godine, 4. godine sada, da smo partneri, sa privatnim kompanijama smo također, u zavisnosti od godine do godine, sa različitim kompanijama. To je nešto osnovno što je vezano za našu organizaciju. I kako sada, recimo, ukoliko ja želim u srednjoj školi nešto da plasiram na tržište, vi zovete neku kompaniju koja se bavi sličnom tematikom, i da ne bi li ona uputila mladog preduzetnika što treba da radi. Da li je to taj proces, taj sistem rada ili nešto drugačije? Kako to izgleda u praksi? Ima i toga, u zavisnosti, mi naravno možemo i tu da pomognemo. Mi generalno gledamo oko tog obrazovnog sistema, odnosno nekog van nastavnog sistema da pripomognemo. Naravno da kada oni dođu do nekog prototipa, mi smo tu da pomognemo da ih u kontaktima sa kompanijama povežemo, ne bi li taj njihov proizvod se našao lakši i brže na tržištu. Teodora, želim da pitam odakle je ideja konkretno da se napravi upravo taj sistem za klimu, odnosno za nekapljanje vode od klima uređaja. Dakle ste došli na tu ideju da napravite upravo to? Pa prvo je bilo takmičenje FLA, First Lego Liga, i tu smo bili dobili temu vezanu za vodu. Baš smo dugo razmišljali šta bi mi mogli da napravimo, jer imali smo neki problem koji mi treba da rešimo. I jedan dan profesorka je pala, bila sa stepenica i onda je otišla, bila u bolnicu, u Bežaniju, i baš je rekla da je videla kako klima kaplje po sreda hodnika i da bi mi mogli to da rešimo. Pa nam je tu tada pala ideja. Odlično, odlično, eto. I ona vam je faktički dala ideju. I sada je sigurno srećna što vi rešavate taj problem. Pa jeste. Međutim, evo, pomenuli ste jednu bitnu stvar, a to je da je zakonom to zabranjeno. I da li očekujete da jednog dana kada se bude poštovao i taj zakon, da ćete vi biti možda i milioneri? Pa, sve je moguće. I da spasite mamu i tatu, naravno. Oni sad vjerojatno kažu, aj, kamo sreće. Igore, da li su ovi ljudi vođeni novcem, zaradom, kreativnim idejom ili prosto željom da se bave nečim što je odlično, što je dobro, naukom? Pa oni, hvala Bogu, još uvek, mislim, ne prave tu grešku koju stariji prave i jure za novce. Aha, a to je upravo trka za novce. Tako je, a oni tu grešku ne prave i oni to radi iz ljubavi i zaista se trude, eto, kao mladi ljudi veoma su kreativni i kada to radite sa ljubavlju, onda to mnogo bolje nešto na kraju ispadne nego kada ste u trci za novcem. Ali ako jurite novac, nećete uspjeti.
Teodora, koliko je vremena trebalo da se postavi firma na noge, da tako kažem, i da sve vi to završite? Pa, nekih meseca dana, mislim da se, imali smo i ta predavanja na ekonomskom fakultetu koji su organizovali i tu smo onako malo ušli u tu priču jer smo slušali profesore koji predaju baš te stručne predmete, i onda smo malo i sa strane istraživali kako bi mogli tako da nekih meseca. Da li vas je to možda negdje odredilo u nekoj budućnosti, da li možda već sada imate jasnu viziju šta ćete upisati i čime ćete se baviti? Osim što ćete biti preduzetnica, pretpostavljam. Pa utiče malo na to da odredim šta ću ja se bavim. I šta je zaključak? Pa sa robotikom bi. Sa robotikom? Ostalo, pošto to je i smjer moj u školi, tako da dosta ima i sa ovaj proizvod, ima veze sa elektronikom, mislim, programiranjem, tako da bi ostala na tome i u budućnosti. Koliko, rekli smo, više od 50 firmi u ovom trenutku, međutim sve zainteresovane srednje škole, odnosno učenici koji sada gledaju i razmišljaju, mogu ja da ostvarim na ovaj način onu svoju ideju koja mi je pala na pamet pre neki dan, da li postoji ograničenje u izboru firmi u srednjim školama koje mogu pomoći, odnosno mogu vas kontaktirati, kojima vi možete pomoći preko vaše organizacije? Pa generalno nekih, da kažem, posebnih ograničenja nema koliko se firmi može prijaviti iz škole. S tim što oni prolaze tu drugu fazu, znači mi želimo svima da omogućimo da čuju taj neki biznis deo. Nakon toga kada oni pripremaju neki mini biznis plan, oni nama to pošalju, mi pregledamo i odredimo 20 najboljih za finale, što ne možemo da čujemo, ne znam, 100 ekipa u finalu. Davali smo im 7 minuta za prezentovanje, to sada skraćujemo na 5 minuta, jer je to sasvim dovoljno, u svetu se traži čak i kraće. Tako da, eto, to neko nove stvari što nauče će im pomoći to što se tiče tog vremenskog dela, ali kažem, što se tiče ograničenja, u broju timova ne postoji škola, s tim što u to finalu ulaze 20 najboljih. Kako vas mogu pronaći srednje škole, odnosno učenici koji će... Pa mogu nas pronaći na društvenim mrežama, Facebook, Instagram, pre svega što koriste. Šta treba da ukucaju? Pa i na Facebooku i na Instagramu mogu u nastavku linka da ukucaju ORG Promos ili samo Promos. Kao naziv organizacije. Pretpostavljam da i vaša firma ima linkove na društvenim mrežama? Facebook, da. Facebook profil ste napravili. To je sada neophodno, ali tako, svaka ozbiljna firma mora imati svoj profil na društvenim mrežama. Da, imamo Polibot i se zove, na Facebooku nas mogu naći. I tu se informisati o svemu. Da. I ko vodi, ko je zadužen iz tima? Pa više nas, podelili smo se da svaku ponekad. Ako ćemo da napravimo sada drugare koji nisu došli ovde? Pa može Georgina Žigić, Natalija Otovujnović, Mašan Vučinić i Bojana Milosavljević. I samo za kraj, pošto je ovo ipak, kako bih rekla, nije toliko komercijalna, hajde da vam pomognem pa da kažete koliko košta otprilike taj deo za klimu koji moramo da dokupimo. Pa negde oko 5000 bi izašlo, pošto materijal od kojeg bi pravili posudu je malo skuplji, dok elektronika i nije toliko skuplja, tako da negde oko 5000 bi izašlo. I evo za kraj, Igore, molim vas, recite nam čime su se sve bavile firme do sada? A koje su, rekli smo, dakle, imali smo za lekove, odnosno rukavicu. Pametnu rukavicu za slepe i pametnu kutiju za lekove. Imali smo za pametnu, da kažem, tu dresuru kučića. Sve je pametno. Ali kao za dresuru kučića, što su pravili srednjoškolci, što dokazuje i od nekih najosnovnijih ideja koje su imale, koje kod kuće možete napravite, da kuće ne mora da izlazi napolje, nego da može... Čekajte, kako, šta treba da radi? Nisam razumela. Znači, kada treba da izlazite kuće napolje, neće da izlazi, ne znam, kiša, da treba da vaši nuždu. Onda su napravili posebne, da kažem, sa veštačkom travom, posebne neke uređaje koje simuliraju kao da je to kuće napolje i jednostavno služi za dresuru. Imali su momci koji su pravili sa magnetnim poljem zaštitu poseda. Bile su narukvice sa QR kodom koje, ukoliko se, ne znam, u osobi nekoj bolesnoj pozli negde na ulici, vi možete sa telefonom da priđete, da očitate taj QR kod i da vidite da je osoba bolesna i kako na tom mestu možete ukazati pomoć.
I koliko su zaživeli ti projekti sada u ovom trenutku? Evo, nabrojali ste, dakle, da li su, ne znam, za kućne ljubimce, da li je to možemo naći sada u pet shopovima? Da li im pomažete da se plasiraju svi ti proizvodi? Oni su upravo u pregovorima sa nekoliko pet shopova koji su veoma zainteresovani za konkretno tu ideju. A što se tiče narukvica, za njih znam da su već napravili i prototipe i da gledaju opet oni kako će to da plasiraju u narednim mesecima.